Ovo će učiniti čuda za moje leđa. O! Čekajte, gospođo, čekajte! Molim vas, treba mi... Vidite, moram da dobijem to što mi treba je... Šta je to govorim? Šta je to brbljam? Govori već jednom. Moj išijas, ubija me, jedva mogu da skačem. Čudo je kako se uopšte kreće. Znate, nema veće patetike od zeca koji ne može da skače. O, molim te. Treba mi lekoviti tonik. O, boli me. O, kakva bol. Stvarno. Kako da se vratimo na vreme? Četkica! Vratit ću se da očistim kasnije. Ne, još ne, da popričamo. Ne pričamo dovoljno, znate, kao u dobrim starim vremenima. Beskoristan si. Daj ga meni. Ostavit ću ti srećne zečje nogice. Ove, ne želiš ti njih. Ja potičem iz loze nesrećnih zečeva, znate? Verujte mi, mislim, pogledajte ova stopala, žuljevi brazde, urasli nokti, pravi haos. Nadam se da ćemo uspeti. Pa, Hugo, tvoja ćerka je ponovo sa Zlatokosom. Penelopi ne radi ništa loše. Valjda ti šašavi uplašeni zmajčić ne zadaje velike brige. Pa, Zlatokosa, nadam se da ti se pamćenje vratilo. Jesi li spremna da mi kažeš koga si upoznala? Ali kažem vam, ne znam. Dobro. Istruni ovde ako želiš. Pripazila bih na tvoju ćerku. Suviše je druželjubiva za moj ukus. Da, gospodarice. Spasila si mog tatu. Za sada, ali ne mogu da ostanem. Svi moramo da odemo. Ja krećem večeras. A ti ubedi svog tatu da dođeš sa mnom. Negde gde Gotel ne može da te nađe. Razmišljao sam, oče, o svom rođendanu. Da? Tražim dozvolu da pozovem kralja Wilhelma. Šta? Da li si poludeo? Možda, ali razmišljao sam, ova svađa traje od kad pamtim za sebe. Porodice su odvojene, brat od brata. Stefane, kralj Wilhelm nam je zakleti neprijatelj. I tako će i biti ako ne pokušamo da to promenimo. Neko mora prvi da oprosti onom drugom. Ne, nemoguće. Kada ostariš, shvatit ćeš.